Danas smo organizovali prodajnu izložbu radova učenika od 1. do 4. razreda. Oko 300 učenika naše škole od 1. do 4. razreda učestvovalo je sa svojim radovima. Oni danas prodaju, oni danas kupuju svoje radove koje će posle pokloniti svojim dragim ženskim osobama. Veoma veliki je odziv i potrudit ćemo se da ova prodajna izložba postane tradicija na školi. Novac koji bude prikupljen na ovaj način iskoristit će se za kupovinu materijala za izložbe koje slede. Marta Milenković se zove. Koliko se pokloniš to? Mami! Nemoš da je? Nemo. Ima. Nemo, bre. Aleksandru. Ja imam isto. Koliko si da pokloniš? Mami. Aha, šta si je kupio? Sviđa četvrtka? Da. A šta ćete pokloniš devojci? Isto čistit. E, to je za moju devojku. Ja sam Lukašin Jevremović i kupio sam ovu čestitku za mamu. I za devojku. I za... ne znam za kog još. Koliko su čestitke kupio? Pa, dve, jednu za mamu, jednu za... Da vidim kako izgledaju čestitke. Približujem. Ja se zovem Veljko Kuštić i ovo sam kupio za mamu. Pa ću ti kaži kako se zoveš? Milica. Milice, šta si kupila i koliko se ovo pokloniš? Kupila sam čestitku za moju mamu i poklonit ću za 8. maj. Da vidi kako izgleda čestitka. Wow, super. Kako se ti zoveš? Jelena. Jelena, šta si ti kupila? Čestitku za mamu. I to mi ćeš da pokloniš to? Babi i mami. Super, hvala ti. Natalija Golik. Šta si kupio ili kom ću da pokloniš? Ovo ću da dam mojoj teti, a ovo mojej babi. A za mamu? Za mamu sam već napravila sama. Bravo. Kako se zoveš? Kristina. Kristina, šta si ti kupila? Kupila sam jedan cvetić, jednu kao vazicu i dve čestitke. I kom ću da pokloniš to? Mami i sestri i tetki. Super. A ti si? Jovana. Jovana, šta ste kupili? Ovo čestitku i to ću kupiti mami. Kome ću da pokloniš? Mami. Hvala ti.